Jutros oko 8 časova u ulici Kralja Petra I u Inđiji dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj je jedno lice izgubilo život. Prema još uvek nezvaničnim informacijama, vozač Audija velikom brzinom prošao je kroz crveno svetlo i udario u Renault Clio koji se kretao iz pravca Stare Pazove. Od siline udara Renault Clio je odbačen nekoliko metara dalje. Prema takođe nezvaničnim informacijama, u Renault Clio je bilo i jedno petogodišnje dete koje je hitna služba odvezla u dečiju bolnicu u Novi Sad.